Ekološke organizacije u Srbiji pojačavaju otpor iskopavanju litijuma. Novi veliki protest zakazan je za 1. novembar u Valjevu nakon niza blokada puteva u zapadnoj Srbiji kao odgovor na neusvajanje Skupštinskog zakona o trajnoj zabrani rudarenja litijuma. Šta će biti sledeći koraci u ovoj borbi? To pitamo Zlatka Kokanovića iz udruženja Ne damo Jadar. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudite. Evo, proteklog vikenda je održan i 3. sabor Saveza ekoloških organizacija u Gornjim Nedeljicama. Jeste li doneli možda neku odluku koji su to neki naredni koraci u ovoj borbi protiv iskopavanja litijuma u Srbiji? Dobro jutro i hvala na poziv za učešće u emisiji. Pozdrav svim vašim gledalcima. Mi smo razmatrali neki niz mogućnosti. Prvi je nam je podrška ljudima u Valjevu koji su za 1. novembar najavili akciju, jer Valjevci su ti koji su sledeći posle nas na udaru što se tiče eksploatacije litijuma, a isto su kao i mi u toku istražnih radnji doživeli probleme, znači ima zagađenja voda, curenje bušotina, tako da akcenat okrećemo i dalje našu gradsku skupštinu, pošto bez prostornog plana područja posebne namene u gradu Loznici neće moći da dobijaju potrebne dozvole za sledeće korake. Evo, novi protest je, dakle, najavljen, malo pre ste rekli, u Valjevu 1. novembra. Jesu li svi detalji tog protesta dogovoreni i šta se tačno i konkretno očekuje zapravo tog dana? To organizuju sami Valjevci, mi samo dajemo ljudima podršku, jer smo u istom problemu kao i oni. Gdje god dođu te rudarske kompanije, one pokušavaju na bahat način nepoštovanje institucija da rade i da prekopaju našu zemlju i da uzmu iz utrobe zemlje što je njima potrebno, a nama da ostave deponije i jalovišta. Koliko ljudi očekujete na ovom skupu u Valjevu i kakve su uopšte reakcije dobili na prethodne blokade puteva u Nedeljicama, u Preljini i kod Šapca? Pa išta da kažem, to je nepredvidivo. Znači, to ne može se predvidi koliko će biti ljudi na protestu, na blokadi. Što se tiče ovih blokada koje su bile, bile su ok, bile su uspešne. Iako smo imali na Brezjaku, na blokadi novinarku Informera koja je pokušavala non stop da isprovocira situaciju, imali smo par ubačenih elemenata od vladajuće strukture. Tek sutradan smo saznali da je tu bilo dosta ljudi iz kriminalnog, da kažem, koji su došli, sigurno su poslati s namerom da izazovu neki incident, ali kada su vidjeli ogroman broj ljudi, oni nisu ništa pokušali. Evo sad kad pričate o tim izazivanjima incidenata, kakav onda očekujete potez od kompanije Rio Tinto u narednom periodu? Da vam kažem, za njih bi bilo najpametnije da sve svoje zaposlene i da završe jednom i da se sele iz Srbije, jer ja ne znam kako oni misle i kako smatraju da mogu da realizuju ovaj projekat. I pored ogromne podrške vlasti, podrške institucija, zakupljenih termina u režimskim medijima i pored otkupljivanja naroda sa raznim donacijama gdje ljude uslovljavaju, da ne smeju u narednih 8 godina da se protive aktivnostima i djelatnostima kompanije, čak da su u obavezi da podržavaju to što kompanija radi, ne polazi im za rukom. Jel ti ljudi koji kažu da im je, da kažemo, prećeno i da na neki način pokušavaju da ih ućutkaju, jesu li vam se oni obraćali i na koji način oni mogu uopšte da izađu sa time na kraj? Pa nisu im pretili, ali ti koji su dobijali donacije, te vouchere, pomoći, privrednici, poljoprivrednici, imamo u posjedu par tih ugovora kojima se oni samim uzimanjem donacije obavezuju na to da se ne smeju protiviti aktivnostima kompanija koji u pitanju fizičko lice ne sme vlasnik donacije i njegovi uži članovi porodice, ako je u pitanju neka organizacija, firma, direktori, svi zaposleni. Tako da
I pored toga ima firmi gde su dobijale donacije, a i zaposleni koji nemaju veze sa tim su sa nama na blokadi. Očekuje se da će tema prostornog plana za projekat Jadar biti na dnevnom redu Lokalne skupštine Loznice. Jel očekujete da će se možda omogućiti javni uvid i rasprava o planu za projekat Jadar ili će pokušati da se usvoji raniji dokument bez onih dodatnih konsultacija javnih? Pa ja mislim da će oni to pokušati da ga provuku, samo da ga urade, da ga usvoje. Mada na terenu je se sve promenilo, u nacrtu studija se više ne poklapa prostorni plan 2019. i ovo sad. Regularno bi bilo da bude ponovno javni uvid, ali očigledno da ova naša vlast to žuri da ispuni i očekujemo da će to biti na dnevnom redu sednice Skupštine grada Loznice, mada oni sad pokušavaju da spinuju priču da je Ustavni sud to sve rešio, a Ustavni sud je samo radio ocenu ustavnosti uredbe koja je 22. godine u januaru ukinuta i doneo odluku da je uredba neustavna, ali u obrazloženju ocene ustavnosti Ustavni sud lepo kaže i piše da se ne oživljava i da se prostorni plan ne vraća u prvobitno stanje. Tako da to što pokušava vlast medijski da spinuje na svojim kanalima ne polazim za rukom i mi ćemo biti prisutni, mada očekuje se uskoro sednica na kojoj bi trebalo da bude predlog i imenovanje novog gradonačelnika ili gradonačelnice, pošto je ovaj prethodni očigledno dao ostavku i pobegao od odgovornosti, jer taj ko bude bio gradonačelnik će očigledno morati da stavi potpis na taj prostorni plan i to će biti, da kažem, jedna veleizdaja ne samo grada Loznice, nego izdaja cijele Srbije i to je polazni korak za sve ostale dotle papire koje su potrebne kompaniji za realizaciju projekta Jadar. Gospodine Kokanoviću, mnogo vam hvala što ste se uključili u naš jutarnji program. Hvala na svim informacijama. Pratit ćemo dalje blokade. Zlatko Kokanović iz udruženja Ne damo Jadar bio je naš sagovornik.